S mesta ako lažem, ja sam svoj glas dao van. Da. Pa digaj taj glazić. Ukrali ga, gospod predsjedniče. Kradu. I taj jedan glazić ukrao. Ne možda verujete, gospod predsjedniče, dok se ja okrenem, oni odmah nešto zmuve. Pa što se okrećeš? On se okreće, oni muj. On se okreće, oni kradu. Sad si mi ga dovodio, panjko i ovde. Da mi pilju jajca. Nemojte, gospod predsjedniče. Engleski špijuni izveo piktije. Sad treba ovaj baksozu. Što se obuku ko za danđu, treba da mi pilju ova jajca. Dole nešto mora da se preduzme, šefe, zato sam ga pozvao. Zbog tih smo zamalo propali, sećate se. Da nisu u poslednjem trenutku stigli glasovi sa Babinom Suba iz Đavolje Varoši i Proklete doline, mi bismo ostali u bubnju. Pa kad Srećko, ako dozvoliš, ja mislim da ovo samo ti može reći. I to su svoj autoritet. Da lepo dođeš dole i održiš jedan veliki miting. Samo neka dođe ako sme, evo, piše, ima da visi. Kako me da visi? Kao konjokradica na divlji zapad. To je ono, kod su predsjedniče, kad vas uvežu u kanače, postave na konja, pa onda kanače prebace preko granu, konja pljesnu pod dupe, konj od kasa, a vi ostanete, pardon, to jest konjokradica ostane da visi. Samo kad bude visio, neće više moći da laže. Zamislite šta kaže. Vanjović, gdje Vanjović? Tu sam, šefe. Ovo mora da prespava. Jesam u stres? Jajca su mi skoro prelađena. Ajde, ćao. Prijatelju, to je dokumentacija komplet. Ovo je... Dobra. To je to. Da, to je to. A pare? Čekaj malo. Prvo da pregledam papiri. Kako pogledaj. A nek onda isprobam ako može. Će može. Ako da neće isprobaš, samo da ga pere ovo. Ideme, nećemo još to. Ali se gazda, samo još staka. Ajde ne požuri. Prijatelju. Ne gori pod noge. Ja ovako ne prodavao nikad. To su se našako. Ti sa njima se možda kuzaš ako hoćeš u žleka. Neće ti bude ništa. Timotijević. Jeste, prijatelj. Ali taj ti ne treba, preko. Ko je on? To je jedna budala. A on nema veze s našom transakcijom. A ovdje piše da je džipa uvezao on. Jeste. Piše da je on uvezao. Jer on je dugo radio u Nemačkoj i bio oslobođen od carina. U stvari kola je uvezao Stanimirović, evo ti ga piše. Stanimirović. Jeste, Stanimirović, tako je. Ali ne treba ti ni on, evo. Tebe je dobilo Budimirović, evo sad ćemo, nađemo, čekaj, se ti ne držam.